bravo za mlade ljude, za sve one koji su u toj organizaciji. Svi za Kosme su, eto, davnih, pre 18 godina, počeli sa radom i prvi koraci su bili jako teški. Mnogo pomažu, mnogo rade. Toliko su sazreli da su sada sposobni da kuće počinju da prave porodicama, što je nas jako obradovalo, jer još uvek imamo porodice koje nemaju adekvatan krov nad glavom, tako da sada ova njihova odluka da se i time počnu da se bave mnogo znači. Pomažu ne samo porodice, pomažu i kuhinje, pomažu našu poljoprivredu, pomažu farme, porodice za sve što treba, da li u rekonstrukciji kuće, u kupovini poljoprivrednih mašina, stoke, ali ono po čemu su oni karakteristični i po čemu svima srce greju, to su po tim popularnim paketićima za Božić i za Svetog Savu. To, mislim, da svako dete pitate, jel znate za svi za Kosme, to oni kažu, a to su oni što dele paketiće. To je u suštini nešto najtoplije i taj školski pribor koji se deli deci, to deca zapamte i to dugo ostane urezano u srcima. Svake pohvale, mislim, ne može čovek u trenutku da nađe reči koje bi sve objasnio šta sve ti mladi ljudi rade, prvenstveno što obilaze svetinje. To je nešto što svako u sebi, u srcu mora da ima i da ta putovanja budu češća, jer čisto sumnjam da bi se neko iz Beograda, da nije njih, pokrenuo da dođe na Kosovo, da obiđe Draganac, Dečane, Pećku Patrijaršiju, Arhangele ili neka druga mesta. To je veliko delo pred Gospodom, prvenstveno što otvaraju vrata naših svetinja i što pokazuju ljudima da smo mi tu gde jesmo i da odavde ne idemo nigde.